Mi smo hteli da kvarimo tradiciju, da tako kažem, ta tradicija treba da opstane. Treba da opstane i kad bude drugi gradonačelnik i drugi direktor vodovoda, ovo je namenjeno pirotskoj deci, da posetimo porodilište na mesto gde nastaje život, da vidimo kakva je situacija u porodilištu, koliko je beba rođeno, da li im nešto treba od pomoći i kao i uvijek donosimo neke novogodišnje paketiće koje obezbeđuje vodovod. Razumeo sam da je ove godine rođeno manje beba na nivou okruga, a što se tiče samog Pirota da je rođeno 11 beba više. Uz to, uvijek se zbog raznih okolnosti negde 20-ak i do 30 beba rodi u Nišu. Tako da kada uzmemo samo Pirot, možemo da kažemo da je ovo bila normalna godina, 2020. Ali nam je želja da svi ostali zdravstveni lekari i osoblje, odnosno osoblje zdravstveno, nema posla osim u ovom odeljenju, da oni imaju posla tokom 2021. godine, jer zaista sve što radimo u gradu, radimo za buduće generacije i onda je naravno normalno da nam je želja da ima što više beba. Svim majkama želim srećne novogodišnje i božićne praznike, naravno svim građanima, pre svega majkama, pošto smo došli u porodilište, da su im bebice žive i zdrave i da se tokom 2021. godine što više radujemo uz novorođene bebe. Mi smo trebali da imamo popis početkom 2021. godine, on je odložen za oktobar ove godine i taj popis će nam dati bukvalno referentne podatke unazad 10 godina. Ja se bojim da nisu baš svetli ti podaci kad je okrug u pitanju, mislim da je Pirot nešto bolje situacije ili okrug kad je u pitanju nisu baš svetli podaci, ali vidjet ćemo, sigurno ćemo na bazi tih podataka od oktobra razmišljati o nekim novim merama, ne samo kao Pirot ili kao okrug pirotski, nego kao Srbija. Definitivno mora nešto se uradi što do sada nije ili da se ove mere poboljšaju i povećaju da bi rađanje se povećalo, jer zaista je problematično da svake godine ima manje beba.